Poslednji put je bilo pre 6 godina, tada nismo bili uspešni da se plasiramo u prvu ligu. Nadam se da ćemo ovaj put uspeti da se plasiramo, jer sam tim ciljem se i vratio da pomogne Maču i da se plasira u prvu ligu Srbije. Razgovarao sam s šefom koga znam od ranije, bio mi je trener u Radu. Razgovarali smo i predočio mi da bi mu bio potreban svojim iskustvom da pomognem da se plasiramo u prvu ligu.